Sektor informaciono-komunikacionih tehnologija ima najviši potencijal za zapošljavanje. Prema procenama do 2020. u zemljama Evropske unije biće potrebe za 700.000 novih radnih mesta u tom sektoru, a istovremeno na tržištu rada biće veliki deficit u ponudi tih kadrova. Znači, važno je za ukupnu populaciju da se okrene u smeru informaciono-komunikacionih tehnologija, a s obzirom da mi danas međunarodnim danom, da kažemo, žena, devojaka u ovim oblastima, želimo da podstaknemo posebno devojke, jer su one na neki način sigurno potcenjene i nisu dovoljno afirmisane u ovoj oblasti. Značajna je uloga države na kojoj je i obaveza i odgovornost da nastavi sa motivisanjem mladih ljudi da se opredeljuju za IKT sektor. I da sve vrste, da kažemo, predrasuda koje postoje ne samo kada je ovo zanimanje, odnosno kada su ove oblasti u pitanju, nego i druge, znači država ima obavezu da sve vrste tih predrasuda jednostavno da se bori protiv njih i da doprinese da devojke apsolutno ravnopravno učestvuju i da shvate da i one u svom obrazovanju treba da razmišljaju o tim sferama. Inicijativa za obeležavanje dana posvećenog motivisanju mladih žena da se opredele za karijere u oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija, inženjerstva i prirodnih nauka potekla je od Republike Srbije, a predlog je prihvaćen od strane Međunarodne unije za telekomunikacije 2010. godine.